Svet se ubrzano menja. Mnoga poznata zanimanja nestaju, a nova nastaju. FEFA te obrazuje za poslove budućnosti. Ne gubi vreme. Ti si budućnost. FEFA fakultet. Prva mreža digitalnih radio stanica u Srbiji koja se može slušati putem računara preko Android i iPhone aplikacija. Naxi Digital. Opusti se i uživaj u najboljoj muzici. Nudite kvalitetan proizvod ili uslugu, savremene tehnologije, put oko sveta, zelenu energiju. Treba vam kvalitetan proizvod ili usluga, nameštaj, prevozno sredstvo, rešenje za gradnju. Da se stvari pokrenu, Beogradski sajam vam pruža svet neograničenih mogućnosti. Ne dozvolite da razmišljate o opasnostima pošto se dese. Sa imovinskim osiguranjem obezbedite sigurnost vašeg doma. AMS osiguranje, tradicija sigurnosti. Nudite kvalitetan proizvod ili uslugu, savremene tehnologije, put oko sveta, zelenu energiju. Treba vam kvalitetan proizvod ili usluga, nameštaj, prevozno sredstvo, rešenje za gradnju. Da se stvari pokrenu, Beogradski sajam vam pruža svet neograničenih mogućnosti. Uz AMS osiguranje obezbedite osiguranje od autoodgovornosti, tradicija sigurnosti. AMS osiguranje. Visoka tekstilna strukovna škola za dizajn, tehnologiju i menadžment iz Beograda akreditovana je za 3 studijska programa osnovnih studija: dizajn tekstila i odeće, tekstilno inženjerstvo, menadžment u tekstilnoj industriji. Akreditovana je i za specijalističke programe odeća specijalne namene i modni menadžment. Nastava se izvodi u sedištu škole u Beogradu. Postanite strukovni dizajner, tehnolog, konstruktor, konfekcioner ili menadžer. Uz AMS osiguranje obezbedite kasko osiguranje, tradicija sigurnosti. AMS osiguranje. Dobro večer, poštovani gledalci, dobrodošli u novo izdanje Arene. Ja sam Slaviša Pavlović, a moj večerašnji gost Aleksandar Radojičić. Aleksandre, dobrodošao. Bolje vas našao. Evo, na samom početku, Milorad Arsenijević, balerina. To je uloga po kojoj ste postali prepoznatljivi. Montevideo kao projekat, koliko je on bitan, koliko su uopšte bitni istorijski projekti za razumevanje naše prošlosti i uopšte za našu budućnost? Mislim da su od velikog značaja. Uopšte mislim da projekti kao što je Montevideo, Šešelj profesora Vujića i ostali projekti koji se dotiču tih nekih ranijih godina na neki način nas vraćaju na neke prave vrednosti. Živimo u vremenu u kom živimo, gde ta brzina, ti reality, sve taj neki kiči šum nas sa svih strana bombarduje. Mislim da je jako bitno da se malo vratimo na neke naše početke i na te neke lepe priče. Mislim da i dan danas ima nekih zanimljivih priča, nekih heroja, savremenih
o kojima bi samo trebalo neko da napiše dobru priču, evo predlog. Ovaj, tako da, mislim da je moguće i danas to, ali pošto se to nije dešavalo, nekako smo se bavili svim ratovima u kojima smo bili, a bilo ih je dosta, mislim da je vreme za neke malo lepše priče. To nisu bajke, to su priče koje su se zaista desile, ali da se malo ugledamo na neke prave ljude. Sad, pre snimanja, koliko si uopšte poznavao život balerine? Iskreno nisam znao da je postoja. Moram da priznam, da nisam, zaista nisam znao. Znao sam za to treće mesto u Urugvaju i čak sam znao i za taj gol kada je policajac vratio loptu, taj čuveni gol, ali moram da priznam da nisam mnogo znao o tome. Mi kada smo krenuli da se spremamo za snimanje, pored tih treninga masovnih koje smo imali, smo dobili i određenu literaturu, neke CD-ove, pa smo se malo upućivali u to. I eto, pretpostavljam da si i ti upućen, tu bi mogao i ozbiljan treći deo da se snimi, s obzirom na to šta se sve njima dešavalo nakon tog svetskog prvenstva. To su bile zaista velike veličine koji su završavali fakultete. Čovjek svako je bio profesor na fakultetu, da tako je. Da, upravo to. Posle bio i selektor reprezentacije, koji je posle Tirke odveo na svetsko prvenstvo. Tako da, zaista, bogati životi i mislim da imamo još mnogo takvih ljudi u našoj istoriji o kojima bi trebalo napraviti film. E sad, pomenuo si pripreme za snimanje i Andrija Kuzmanović je to rekao da su bile teške. U čemu se sastojale, pretpostavljam, treninzi za snimanje? Da, teške. Meni mislim, dobro, i Andrija je čovek koji je u fudbalu bio dugo i trenirao fudbal, ja volim treninge. Tako da, meni je to bilo, koliko je teško, toliko mi je bilo i prelepo, jer sam uspeo da spojim dve ljubavi, glumu i sport. Tako da, mi nije bilo teško da idem na treninge, ali nekad smo i trenirali i snimali na plus 45. Počeli smo snimanje 26. novembra, ja mislim, 2009. godine. Mi smo tada počeli da snimamo na terenu, na Dorćolu, utakmicu. Na minus, ne znam koliko je bilo. Tako da, nije bilo lako, ali opet mislim da smo napravili dobar posao. 4 meseca smo trenirali pre početka snimanja i onda nakon početka snimanja onoliko snimanja i utakmica i treninga, tako da sa te strane, sportske strane, mislim da smo, neki od nas nisu nikad igrali fudbal pre toga. E sad, scene su prilično uverljive. Da. Koliko je nekim koji nisu igrali fudbal bilo teško? Evo, mogu odmah da kažem, moj kolega i dobar drug Ivan Zekić je igrao Ivicu Beka, koji je bio jedan od najboljih napadača Evrope tada, a pre toga nije imao mnogo dodira sa fudbalom. Prosto koliko neka volja, želja, trud i rad mogu da se isplate, se vidi i u tom filmu. Miloš Biković igra Tirketa koji je majstor bio sa loptom, a nije toliko bio u fudbalu pre toga. Tako da prosto sve te neke stvari, ta neka želja se isplati i eto, mislim da su ne samo njih dvojica, nego i mnogi od nas, svako od nas je napredovao u skladu sa svojim mogućnostima, tako da mislim da je to pokazatelj da se sve može. E sad, u drugom delu Montevidea pojavljuje se Armana Sante. Uh-huh. On je veliki glumac u moru, veliki glumac sa kojima si igrao. Ja čak mislim da mi imamo i dosta naših glumaca koji su bolji od njega, čak i u tom filmu, ali bez obzira, koliko jednom mladom glumcu znači da igra zajedno sa jednim Asante? Kako da ne? Pa mislim, uopšte taj projekat Montevideo, što je trajao 5 godina, što smo 2 puta bili po mesec dana na Tenerifima, snimali smo u Trstu, snimali smo svuda, živjeli smo zajedno toliko dugo, malo je reći da je poseban projekat. Imali smo priliku da radimo i sa Gagom Nikolićem i sa, mislim, sad glupo je da nabrajam sve redom, sve bih nabrojao, i glumce koji više nisu sa nama i oni koji su neka srednja generacija, da tako kažem. A Sante nekako opet dođe ti neko sa strane, neko ko je u Hollywoodu ostvario neku karijeru, ali brzo vidiš da je čovek, kao i svi mi. Prosto profesionalac, mogu da kažem samo reči hvale za njega, iskreno, zato što to što smo mi klinci i glumci iz neke Srbije, za koju pitanje da li je čuo pre snimanja tog filma, ali u svakom kadru, kada nije on u kadru, on nam je bacao replike kao da je glumio je 100%, je dao svojih mogućnosti,
ja neću nikad zaboraviti da se zavlačio iza kamere da bi smo mi imali gde da gledamo u njega. Da bismo gledali direktno njega, ne da ga zamišljamo. Tako da to su stvari, samo je poenta ko je, koliki je profesionalac i ko se koliko daje. Naravno da ima i boljih glumaca i tako dalje, ali eto, samo to mogu da kažem kao neko lepo iskustvo. Sad, poznato je da se glumci pripremaju za ulogu tako što izučavaju život ono koga igre. U seriji Šešir profesora Koste Vujića ti si igrao mladog pesnika Milana Mitrovića. Da. Koliko si izučio njegov život? Obzirom da je umro, sa, koliko se sećam, sa 30... 20 i nešto, možda 30. Da, malo smo manje imali vremena za pripremu, ali prosto svi smo upućeni i u priču o Šeširu profesora Vujića, jer je postojala i TV drama pre toga, kada je Paja Vujsić igrao, tako da znam neke stvari i više smo pričali o tom vremenu u kom se, to je 1884. godina, ja mislim, koliko se sećam. Tako da je to bilo jako bitno i ta neka atmosfera da se stvori uopšte u tom razredu i tu su bile zaista velike veličine koji su bile tu, Jovan Cvijić i Mikalas, tako da zaista uopšte o tome ljudi ne znaju mnogo. Koliko nas je ta generacija zadužila kao narod? Neverovatno mnogo, a da se opet, eto, osim Šešira profesora Koste Vujića, ne zna mnogo o tome. Nema još neka serija ili neki film koji priča o tome, a dobijate takvu priču da su oni bili u istom odeljenju, da zaista može da se napravi negde na zapadu, gde ima više mogućnosti, bi verovatno bilo 16 takvih serija različitih ovih reditelja. I filmo. E sad, Mitrović je bio jedan kritički pesnik koji je često i otpušten iz službe, iako naveli smo da je preminuo sa manje od 30 godina, poznata je njegova pesma Sinja reformator, koja je provocirao tadašnju vlast. Da li nam danas tipovi poput Mitrovića, poput Nušića, poput Domanovića nedostaje, jer danas čini mi se ovo što imamo kritika su neukusne i izlaze iz pera na Twitteru, da tako kažem. Na najviše kritika možemo da vidimo na... Danas je in kritikovati bilo šta, a suštinu teško ko da kritikuje i mogu da kažem da često to i ne stigne u neke novine ili na neke portale gde bi trebalo da ljudi malo pročitaju o tome. Mislim, naravno, da nedostaje toga uvek. Koliko god da nam je i dobro, a mislim da nama već dugo nije dobro, može neko da kaže da li je bolje ili gore i tako dalje, ali nam dobro nije. Samo hoću da kažem da uvek mora da postoji ta strana, kritička strana, i ne smemo da se uspavamo. Naravno da nam fale takvi ljudi. Sad ljudi gledaju, malo su se umorili od svega toga. Posle 90. godina mislim da se narod malo umorio od kritikovanja, malo od... Ne kažem da treba da se ide u demonstracije i tako dalje. Samo treba da se malo probudimo, da vidimo gde živimo i šta se dešava oko nas. E sad, da li u moru ovih nekih, ajde možemo i da kažemo, i nacionalnih neuspeha i ličnih usled problema sa kojima se suočavamo, da li je to uticalo na stvaralaštvo u smislu da ljudi koji bi mogli biti dobri stvaraoci odlaze na neku drugu stranu, upravo tu Twitter stranu gde kritikuju? Sigurno, ljudi gledaju danas, nažalost, ljudi gledaju danas kako mogu to i da unovče. Živimo u takvom vremenu, brzom vremenu, gde sad, evo, svako može da bude i poznat i popularan, samo da otvori Instagram, Twitter, neke društvene mreže i ne mora da čak ni da napiše neku knjigu. On može da napiše tako par nekih statusa gde će ljudi videti da je on zanimljiv i onda će na osnovu toga možda moći sutra da odradi neku kampanju. Da je provokativan. Tako je. Upravo to. Dobro, da. I živimo u vremenu komentara ispod vesti. Gde svako može da se sakrije iza nekog pseudonima i da pljune bilo koga. E sad, ali mislim da nas to ne vodi ničemu. Sad, da li tebe uopšte pogađaju ti komentari ako nekad vidiš? Na početku jesu, ali mislim svakog živog čoveka pogodi ako nekom bez nekog razloga ga kritikuje ili ga pogrešno razume ili ga pogrešno interpretira, što se često dešava u novinama. Ili jednostavno zao?
Prvo to, pa, mislim da postajemo kao društvo takvi zato što dobijamo tu mogućnost da se sakrijemo iza nekog drugog imena i da pljunemo bilo šta da bismo ispali. Pa to je kao kad si klinac pa si u razredu, pa moraš nešto da dobaciš, nebitno da li je to destruktivno, samo da se neko nasmeje ili da neko kaže bravo ili šta god. Uvek će neko, kad je u masi, uvek će se naći neko da kaže bravo. Ali to ne znači da nisi budala. E sad, ako je kritika konstruktivna, onda ima smisla. Da li si, s obzirom da si igrao, evo, sada ćemo da se dotaknemo još jedne sjajne serije, bit ćemo prvaci sveta. Tu si igrao lik Bore Stankovića. Boru Stankovića smo svi imali priliku i da vidimo na delu kao našeg savremenika. Da li si primetio neku zajedničku osobinu kod svih tih velikih ljudi koji si igrao? Pa vidi, naravno da jesam. Zato smo i snimali filmove i serije o njima. Prosto, upravo je to ono... ajde sad da kažem da neku paralelu između... kako se zove, između Bore Stankovića i Mikice Arsenijevića, zato što su se bavili sportom. I zato što su jedan i drugi zaista velike ljudske veličine, a opet su nekako taj sport iz neke ljubavi i ljubavi prema sportu i oni su ga gledali na neki plemenit način. Entuzijazam, upravo to. U vremenima koje su bila mnogo teže od ovih danas. A igrali su i za reprezentaciju, i za svoj klub, i nisu gledali kako da odu negde preko, samo da uzmu neki dinar. Ne mogu ja nikog da krivim ni dan danas, mislim, drugo je vreme, drugačije sve. Nemaju ljudi zašto i da ostaju ovde i tako dalje, ali prosto kada se setiš malo toga, ne može da ti ne bude puno srce. Ja se sećam Bore Stankovića, ja sam kao klinac, tato me budio da gledam neka finala, reprezentacije i tako dalje. Onda kad mi osvojimo nešto, pa kad na kraju dođe Bora Stanković da drže govor, pa tebi bude puno srce jer imamo nekog našeg u vremenima kada nigde nismo imali nekog našeg, 90-ih godina. Prosto da je neko toliko cijenjen u svetu. I moram da priznam da ja ni tada nisam znao toliko, jeste mi tata pričao te neke stvari, ali kasnije sam se tek upoznao sa tim koliki je to čovjek bio. Mislim, ne samo on, Jaca Nikolić i cela ta ekipa koji su stvorili evropsku košarku na neki način. Sad, da li smo mi, pošto su oni živjeli u mnogo težim vremenima i bili su čak i pioniri, niko nije verao u njih da će uspeti. Tako je. Da li smo mi danas kad nam je objektivno sve pri ruci, da smo mi malo razmaženi? Kako ne? Nismo malo, mnogo smo razmaženi. Mnogo smo razmaženi upravo tako kao gledaš, ok, ovde mogu da uzmem 100.000, a tamo mogu da uzmem 500.000 i tako dalje. I sad neko sa strane bi rekao, pa da, zašto ne bi uzeo 500.000? Oni tada su igrali, zašto? Mikica Arsenijević čovjek je radio i onda posle toga, kad je slobodan, dođe da igra utakmicu za džabe. Niko nije bio plaćen. Mislim, prosto to igralo se zato što to voliš. I da nije bilo njih tada, ne bi sad ovi ljudi bili plaćeni za to. Da, jer oni su... Mi dolazili to da gledamo, neki ljudi koji dolaze to da gledaju fudbal, ne neki, nego većina, ne mogu ni da zamisle da zarade za ceo život ono što oni mogu da zarade za godinu dana. Ali opet, s druge strane, ne mogu da kažem, ne možemo mi da se vratimo u neka vremena od pre rata. I ne treba. Mislim, pošto u svetu jeste tako, mi treba da gledamo da idemo napred. Samo opet mislim da svako od njih zbog sebe bi morao malo da se vrati u neka prošla vremena u glavi, čisto da bi bio srećan, da se koncentriše na neke lepe stvari. Da se ugledamo na uzore. Tako je. E sad, igraš i u Vojnoj akademiji. Kakav je tvoj odnos prema vojsci? Dobro, ja ne igram tu vojnika, mislim da se... U kom smislu kakav je odnos prema vojsci? Pa u smislu da smo, recimo, vojska je nekad bila ponos ove zemlje, potom je naišao jedan period u kome su ljudi izbjegavali vojsku i veoma loše pričali o vojsci, a čini mi se da je upravo serija Vojna akademija doprinjela toj nekoj boljoj slici kada govorimo o... To je neki cilj bio, koliko sam ja razumeo, da se malo... s obzirom na to da više vojni rok nije obavezan, da se malo ispromoviše vojska. Ja nemam ništa protiv ukoliko neko ima želju da ide u vojsku i da služi vojni rok, ali mislim da to treba da bude i opciono. E sad, neko će ulaziti u te detalje, da li možeš da budeš čovek ako nisi služio vojni rok, to jest muškarac i tako dalje. Ja nisam služio vojni rok. Ja kada sam završio fakultet, dok sam završio fakultet, vojni rok je ukinut. Dok sam ja bio na fakultetu.
ne mislim da sam manji muškarac zbog toga, niti da sutra ako dođe do neke situacije, ne znam nija kakve, ne daj Bože, da neću znati da se snađem, a da bih znao da se snađem ukoliko budem u vojci, jer znam i priče mojih roditelja i nekih starijih ljudi, kako je to izgledalo, kakve su oni probleme zdravstvene zaradili u vojci, gde kad su godinu dana bili na straži i tako dalje. Nekog to jača, nekog to uništi za ceo život. Tako da, mislim, tu možemo da pričamo o tim stvarima. E sad, da, ja mislim da za ponos ove zemlje bi trebalo da budu neki ljudi, neki naučnici, neki sportisti kao što jesu, neki učeni ljudi. Nadam se da nikad više nećemo morati da imamo potrebu da nam vojska bude ili za sramotu ili za ponos. To je da neće biti ratova. Nekako, nadam se, ja nam to želim, iskreno nam to želim. Naravno da moramo da budemo u stanju da se odbranimo u svakom trenutku, da odbranimo svoju teritoriju, svoju neku tradiciju, ali, eto, ne uspevamo u nekim stvarima, zato što koliko god da smo za ponos, ne možemo ni da priđemo nekim jačim silama koje se pitaju za sve. Sad kad smo kod vojske, da povežemo još sa jednom tvojom ulogom, Balkanska međa, ruski film koji govori o zauzimanju aerodroma u Prištini. Jeste, da, govori, mislim, on se naslanja na tu, na neke istorijske događaje, kao što i bombardovanje Beograda 99. godine, kao što i uopšte cela ta priča oko 99. godine, samo što je malo, eto, dorađena, izmišljeni su neki detalji, ali suštinski govori o tom, zauzimanju aerodroma Slatina u Prištini, tako da mislim da će to biti zanimljivo našim gledaocima, s obzirom na to da se nas tiče ta tema, da će biti ispričana malo iz nekog drugog ugla. Mislim da mi kao u našoj kinematografiji, s obzirom na naš status, nismo u mogućnosti da napravimo takav film, trenutno. Ne mislim po kvalitetu, nego uopšte to, da se čuje ta neka druga strana priče, ali nije ovo film koji će reći neku veliku istinu. Da, nije propaganda. Prosto nečije gledište i ne bih puno pričao o filmu pre nego što izađe. Kad bude izašao, možemo da dođemo, mislim, da se vidimo pa da pričamo opet o tome, ali eto, to je jedno za mene neverovatno iskustvo. Neverovatno iskustvo, malo na nekom drugom nivou se radi, mislim, nikad nisam učestvovao u takvom akcijnom filmu za početak, a zatim i eto, malo sam se upoznao i sa tim nekim događajima koji se desili na Kosovu. E da, imao si priliku i da igraš sa kolegama iz Rusije. Miloš Biković, Aleksandar Srećković, Milena Radulović, Miodrag Radonjić, ima tu još nekih naših glumaca koji su igrali, pošto se film nekih desetak dana je čak bilo snimano u Srbiji, na Zlatiboru, to je počelo. Učestvuje i naša država kao koprodukcija, to jest Miloš Biković i Miodrag Radonjić su koproducenti, određena sredstva je dala Republika Srbija, tako da mislim da će ovo biti značajan film. E, to je pitanje. Koliko je bitno da se kroz kulturu, kroz umetnost otvaraju neke teme koje su donedavno bile, pa možemo slobodno reći, i zabranjene. Nisu direktno, ali indirektno o njima se nije govorilo. Na neki način to je i cilj, mislim, umetnosti, kulture. Ne samo da pričamo ono što je ljudima ugodno da čuju, nego da se i neke stvari, da se otkrije ljudima neke stvari za koje nisu znali, da se ukaže na neki problem, da se prosto podigne neki glas. Tako da, sad ne mogu da kažem da će ovaj film upravo to da uradi, da ispriča neku, znamo mi šta se ovde dešavalo. Nije potrebno da nama neko ispriča šta se ovde dešavalo. Tako da, s te strane, ljudi kada budu došli da pogledaju film, neće imati priliku da čuju nešto novo, neku novu istinu koju nisu znali, ali samim tim što će taj film biti prikazivan u Rusiji, gde ima mnogo mlađe generacije koje nisu toliko povezane sa našom istorijom, sa našim narodom, koje, mislim da je to jako bitno da... Ne prate globalnu situaciju. Znaš što se tu desilo. Evo, ja mogu da vam kažem da, eto, prosto, momak koji je i montažer i tako dalje, kad mi je rekao da on je pogledao 9 sati materijala
nekog dokumentarnog materijala, šta se sve dešavalo tamo, da nije mogu tri dana da spava. Ima 27 godina. Mislim, prosto, i to je neki značaj ovog filma. A mislim da će priča biti, da neće biti toliko teška i bolna, da, jer se ne izlače baš neke, neke istinite događaje, ali je bitno da ima tu atmosferu, jer to nije bilo nikakav lagan period za nas. Da, u svakom slučaju za nas Srbe će biti prilično emotivno. Apsolutno. Proveo si neko vreme u Rusiji, kakve utiske nosiš, kako si doživio uopšte Rusiju i Ruse? Fenomenalne, pa evo, pričali smo i pre ovaj početka snimanja, nisam učio ruski u školi, nikada nisam bio u Rusiji do pre dve godine kada smo išli na svetsko prvenstvo za umetnike, to ćemo možda pomenuti. Tako da nisam znao šta da očekujem. Ovde sam se susretao dosta puta i sa rusofilima i sa, ne govorim kao nešto loše, nego prosto sa ljudima koji osjećaju tu povezanost. I tek kada sam otišao tamo, tek kada prvi put negde otputujete, kada negde otputujete i prvi put čujete od nekog, aha, kao braća, nekako mora da vam bude puno srce. Da, jer Srbi ne mogu na mnogo mesta u svetu da odu, a da ljudi sa osmehom dočekaju kada im kažete da ste iz Srbije. Uglavnom je to, ne znam, odakle ste. A da ne pričamo o tome, o situacijama kada misle da ste neki teroristi i tako dalje, jer smo tako prikazivani. Apsolutno. Tako da, mislim, kad odete u Rusiju gde nailazite na ljude koji vas nekako raširenim rukama dočekaju, odličan je osjećaj. I mnogo smo bliski kulturološki i prosto, naravno, ista vera, tako da osjećao sam se lepo. Njihova kinematografija je na nekom višem nivou, dosta stvari može da se nauči. I u usponu. Apsolutno, u usponu. Mislim da je to veliko tržište. Otvoreni su za naše glumce, otvoreni su uopšte za naše ljude. Kogod vredi, može da proba kod njih, tako da lepi osjećaj. Sad, koliko je ta vrata otvorio Miloš Biković? Pa mogu da kažem da ih je on otvorio. Mislim, naravno, bilo je tu... E sad, u filmu igra i naš glumac Gojko Mitić, o kom mnogi ne znaju, evo sad ne znam, možda ti znaš, ali... Španija. Prosto, ne, on je čovjek koji je... još davno, 70-ih godina, igrao u Istočnoj Nemačkoj, dok je još bio SSSR, snimali su se westerni. I prosto čovjek je završio DIF, ovde je par puta statirao u nekom filmu, videli su ga, otišao je tamo, napravio takvu karijeru, a mi ne znamo ništa o tome. Čovjek je napravio tamo karijeru gde su na premijeri po 12.000 ljudi dođe i tako dalje, svi ga znaju, a ovde se ne zna mnogo. Sad je neko drugo vreme, Miloš Biković je otišao tamo. Ja mogu samo da kažem svaka mu čast, mislim, prosto za sve to što je uradio i za to što je, na koji način on promoviše i našu kinematografiju, našu kulturu, Srbiju u Rusiji, na koji način nas on povezuje i na koji način on otvorio vrata našim glumcima. Mnoge je preporučio, mnogi su već otišli tamo i rade. I mnogo uradio za srpsku kulturu, to treba uvek govoriti. I uopšte za tu povezanost. Jer sam imao priliku to da uverim. Tako je. I za srpsku kulturu tamo i za rusku kulturu ovde. Apsolutno. Za to treba velika energija, s obzirom na to koliko on ima obaveze i koliko stvari razmišlja u svom poslu, da pored toga prosto imaš potrebu i da se čuje za naše glumce, za neke naše... poznate i priznate ljude i koji više nisu među nama i tako dalje. Pomenuli smo umetničku reprezentaciju. Sada je ponovo svetsko prvenstvo, ali tako igra se u... Igralo se, treće mesto smo osvojili. Ja nisam bio, nažalost, ali ovom prilikom bih da čestitam mojim drugarima koji su napravili nevjerovatan uspeh ove godine. Prošle godine smo bili četvrti, pretprošle godine kada smo prvi put otišli smo bili 13. Tako da, mogu da kažem da napredujem. Čuo sam da je odlična atmosfera unutar ekipe. Uvek. I evo i selektora, da pozdravimo Milana Živodinovića, koji je tu stalno s tim. Jeste, da ga pozdravimo. On je bio i prošle godine selektor i on nas je, to mogu da kažem, sa 13. podigao na četvrto mesto. Vidim da je sada su aktualni neki snimci i tako dalje, ne bi komentarisao
To mislim da živimo u vremenu kada je svako paparaco i kada svako ima potrebu da... Da, i to nije u redu. To nije u redu. Šta god da se priča, u to ne ulazim, niti podržavam, niti... mislim, mogu da osudim, ali ne mogu da osudim to kad neko to nije rekao javno, a nije on kriv zato što se to desilo. Da, naprosto svi u društvu kažemo nešto što... Kažemo razne stvari, pa ne možemo da razmišljamo danas. Je, to je, evo, sad i vi ste mogli ovde mene da snimite pre početka snimanja, pa možda sam rekao nešto što ne bi trebalo da se kaže. Šta bi promenio u našem odnosu prema kulturi? Prvo da shvatimo koliki je značaj. Mislim da ne samo da shvatimo koliki je značaj, ima ljudi koji shvataju koliki je značaj, ali je bitno da se kultura promoviše na svim mogućim nivoima, u svim mogućim medijima, da ima mnogo veću ulogu od svih gluposti koje se dešavaju na televiziji. Vi dok dođete do stranica kulture, ako kupite novine ili ako idete ako na... Ako ih uopšte ima, ali ako, ne. Ako da, ili ako odete na neki portal, vi morate da tražite prvo gde je kultura, da kliknete. Ne izlazi vam nikako, on ne izlazi na prvim tim nekim vestima. Za početak. S druge strane, mislim da i država mora malo više da uloži novca za kulturu. Čuo sam da je ove godine malo to bolje nego nekih prethodnih godina, ali i dalje mislim da je to malo. Mislim da na taj način pokazujemo da nam nije stalo do kulture i da narodu ne treba kultura, nego samo hleba i igara, a često nema ni hleba. Tako da mislim da od igara nema ništa. Se gasimo kao narod, kao da gubimo svoj identitet. Mnoge države koje su imale sličan problem, stale su na put tako što su uvele porez na kič i šund. I od tog poreza finansirale upravo kulturu, filmsku industriju, književnu, balet i tako dalje. Da li si mišljenja da bi možda to bilo rešenje i kod nas? Zašto da ne? Od kulture se ne mogu zaraditi neke velike pare, a od kiča i šunda se zarađuju velike pare, a ne znam koliko se sliva u budžet Republike Srbije, mislim, da pričamo kod nas, od svih tih slanja SMS-ova, da neko ispadne, da neko ostane i tako dalje. Kada bi bar te pare išle u humanitarne svrhe, da se leče ljudi kojima je pomoć potrebna, ne da mi posebno zovemo preko društvenih mreža, možete da pošaljete poruku da se neko izleči. S druge strane, na televizijama sa nacionalnom frekvencijom ne idu pozivi za te poruke, nego pozivi za poruke da li će neko da ispadne ili će neko da ostane, neko ko nije zaslužio ni da bude na televiziji. Tako da mislim da dok god je tako i dok god mi moramo da skupljamo na taj način sredstva da se neki ljudi leče, mislim da očigledno, sve je očigledno. Možemo mi da pričamo o ovome svaki dan u emisiji, ali to ipak nije samo do nas. Meni nije teško da pričam svaki put kad dođem u emisiju iste te stvari, ali mislim da je bitno da neko ko odlučuje da prosto te neke stvari malo uredi. Sad, ovo pitam sve moje goste koji su glumci. Postoji li neki lik kog bi želeo da igraš u budućnosti? Postoji ih mnogo. Sad ako kažem Hamlet, mislim, nisam jedini ni koji bih hteo da ga igra i tako dalje. Ja sam, malo sam se... Ili neka istorijska ličnost u filmu. Da. Znaš kako, gledam... prestao sam da razmišljam na taj način, iskreno. Jer onda, kad sam bio mlađi, sam mnogo više to razmišljao i nekako očekivao i onda shvatiš... Prvo, ne radi se toliko kod nas, ograničeni smo s mogućnostima šta može da se snima, o kome može da se snima i tako dalje. I prosto nekad nisi ni zadovoljan kako je ispao projekat, pa ti posle nije ni žao što nisi deo toga. Ali... i onda čekam da me eto pogodi neka uloga. I prosto da ne bude kao, okej, zadovoljit ću se ovom dok ne dođe ta. Mislim da je rešenje, ukoliko imaš neku želju da igraš neku ulogu, da sedneš, nađeš tekst, spremiš tekst, nađeš ekipu, nađeš sredstva. Zvuči jako teško, ali je izvodljivo. Da, imamo primere. Izvodljivo, imamo primera i to se danas radi i prosto u Srbiji, ne samo u Srbiji, u Hollywoodu gde zarade i milione po filmu, pa hoće da igraju nešto svoje, hoće sebi da naprave neku ulogu.
Tako je bilo od nastanka mog posla, zašto ne bi to bilo i sada? Ako sediš i čekaš da te pozovu na telefon, pa ćeš u depresiju brzo, verujem. Tako da ovaj, radimo na tome. E sad... Imam 30 godina, vreme je. Trenutno se radi digitalizacija starih filmova naše kinematografije. Mislim da je skoro urađen i čini mi se Petrin Venac ili ne znam koji. Okay. Koji su to filmovi iz naše kinematografije koji su ostavili jak utisak na tebe? Dobro, ja sam ceo put Bate Stojkovića, na primjer, ovaj, on je onako, to sam mogao da gledam koliko god puta. I maratonce, i ovaj, kako ko to tamo peva, i Balkanski špijun, i tako dalje. Sve su to filmove koje nisam siguran da li su... Pa ne da li će moje dete, nego sad neke generacije koje sada puni po 18 godina, da li su odrasli na tim filmovima. Ti filmovi nisu snimani kada sam ja bio klinac, nego pre toga, tako da ja ih znam. Ne znam samo da li ovi današnji klinci gledaju to prosto, da li znaju ko su ti glumci. Tako da mislim da je to dobro, da se približi današnjoj generaciji koja je navikla na full HD i tako dalje, da pogledaju takve filmove. Da, gomilo zvukova koje mi nismo mogli dalje, da čuva. Da, verovatno klinci sada kada pogledaju, ako to nije urađeno, da to nije ne privlači. Neće im održati pa. Kao moju generaciju neki crno-beli filmovi, pa nije, mnogi nisu hteli to da gledaju, šta gledam crno-beli film kad sad ima film u boji. Da, i uopšte i gluma je napredovala u nekim filmovima, pa nas u nekim filmovima, da, je napredovala, u nekima je nazadovala. Mislim, možete da pogledate neverovatno kvalitetne filmove i iz tih nekih perioda, tako da to prosto nema nekih pravila. Mislim, ja sad gledam dosta tih nekih stranih i serija i filmova i pratim to, i to je otišlo predaleko. Mislim, to je sada... možeš da pogledaš kvalitetniju seriju od nekog filma koji je dobio Oscara, tako da, ali mislim da pogledam neki stari film, naš film, gde nećeš očekivati, ali to su takve neke i takav humor i takav, ispred svog vremena. Apsolutno. E sad, gde publika u pozorištu može da te gleda? Može da me gleda još 25. juna u Ustanovi kulture VUK. Florentinski šešir, to je zatvaranje sezone, posle toga idemo na pauzu, tu je naravno i Pošteni progonik, to su dve predstave koje su izašle ove godine u pozorištu Boško Buha, koje je moje matično pozorište, igramo trenutno u Ustanovi kulture Vuk Karadžić, dok se rekonstruiše Buha. Da, šta se dešava sa tom rekonstrukcijom? Pa već tri ili... možda i više od 3 godine nismo u svojoj kući, nažalost. To je najstarije dečje pozorište na ovim prostorima i glupo je govoriti o značaju tog pozorišta i o generacijama koje su stasale uz predstave u tom pozorištu i zašto je bitno da to pozorište nastavi da živi. Došlo se do nekih pomaka. Papirologija je bila problem. Papirologija je bila problem da bi se napravila rekonstrukcija, a ne samo renoviranje. Tako da, ali mislim da se to sa ljudima iz grada rešilo. E sad, kod nas sve to mora da traje. Negde neka priča je, koliko sam čuo, da ćemo 2020. Se vratiti definitivno u Buhu, ali nećemo stati sa borbom dok se to ne desi. Jer mislim da je jako bitno i da to mora da ostane iza nas. Mislim, neko će i otići iz Buhe i neće više tu igrati, ali... je bitno, moje dete je isto tu odrastalo i... Pa i generacija glumaca je stasala u... Tako je, generacije i generacije glumaca, mislim, svi naši najveći glumci su prošli u nekom trenutku kroz Buhu. I sad, pošto smo došli do samog kraja, kad već predstavljamo i tebe i tvoje delo, da se osvrnemo na trenutak na sport. Dobro. Pošto, koliko znam, veoma si aktivan i vodiš računa o tome. Pa koliko mogu. Krivo mi je što nemam više toliko redovno nekih termina da igram sa drugarima fudbal, basket i tako dalje, zbog obaveza i teško je skupiti se, ali idem na treninge redovno 3-4-5 puta nedeljno. Evo sad, posle ove emisije idem da snim neku emisiju o basketu, igram basket,
vidjet ćemo da li ću preživjeti to, ali da, mislim da je jako bitno, da je jako bitno da čovjek ostane fizički aktivan u kojoj god meri je to moguće, pogotovo za glumce. Mislim da je jako bitna ta neka disciplina, da održavaš svoje telo, jer tvoje telo uz tvoj glas je tvoj instrument i ti moraš da znaš što možda očekuješ od njega. Nije bitno da svi izgledamo izvajano, da svi izgledamo kao da smo tek izašli iz teretane, daleko od toga, moramo i da se razlikujemo, ali prosto moraš da budiš aktivan, da bi izgurao celu predstavu, ti moraš da imaš kondiciju. Tako da je to jako, jako bitno. Da ne govorim o današnjoj omladini, koja se sada ugleda, neću da ulazim u to, ali se ugledaju na neke i youtubere i ove i one koji gejmere i tako dalje, ali sve to lepo, ali pre ili kasnije. Ipak zdravlje je napolju, ovaj, uz loptu ili uz šta god, neke igre, mora malo da se prođe kroz to. Evo, to je poruka za kraj emisije. Aleksandre, mnogo ti hvala što si bio. Hvala tebi na pozivu. Poštovani gledalci, bilo je ovo sve za večeras. Prijatno veče i laku noć. Nudite kvalitetan proizvod ili uslugu, savremene tehnologije, put oko sveta, zelenu energiju. Treba vam kvalitetan proizvod ili usluga, nameštaj, prevozno sredstvo, rešenje za gradnju. Da se stvari pokrenu, Beogradski sajam vam pruža svet neograničenih mogućnosti. Ne dozvolite da razmišljate o opasnostima pošto se dese. Sa imovinskim osiguranjem obezbedite sigurnost vašeg doma. AMS osiguranje, tradicija sigurnosti. Nudite kvalitetan proizvod ili uslugu, savremene tehnologije, put oko sveta, zelenu energiju. Treba vam kvalitetan proizvod ili usluga, nameštaj, prevozno sredstvo, rešenje za gradnju. Da se stvari pokrenu, Beogradski sajam vam pruža svet neograničenih mogućnosti. Uz AMS osiguranje obezbedite osiguranje od autoodgovornosti, tradicija sigurnosti. AMS osiguranje. Mašine pokreću svet. Mi kreiramo mašine tako što ih projektujemo, konstruišemo, programiramo, inoviramo. Na svet gledamo drugačije od ostalih, jer istražujemo dublje, testiramo brže, ispitujemo tačnije. Mi smo inženjeri budućnosti, jer verujemo da znanje, učenje, naučno istraživanje, kreativno razmišljanje i timski rad mogu da pokrenu, ubrzaju, poboljšaju i unaprede svet u kome živimo. Naš cilj je da Mašinski fakultet postane MIT jugoistočne Evrope. Modernizacija studijskih programa temelji se na kompjuterskim tehnologijama i računarima, danas na super računarima. Zato sada uvodimo i poseban studijski program informacione tehnologije u mašinstvu. Na master studijama nudimo 21 studijski program, od kojih su neki jedinstveni u regionu. Vazduhoplovstvo, brodogradnja, biomedicinsko inženjerstvo, dizajn u mašinstvu.
Doktorske studije kod nas traju 3 godine. Pridružite nam se da učimo i stvaramo zajedno. Mašinski fakultet, Univerzitet u Beogradu. Uz AMS osiguranje obezbedite kasko osiguranje, tradicija sigurnosti, AMS osiguranje. Prva mreža digitalnih radio stanica u Srbiji koja se može slušati putem računara preko Android i iPhone aplikacija. Naxi Digital. Opusti se i uživaj u najboljoj muzici. Svet se ubrzano menja. Mnoga poznata zanimanja nestaju, a nova nastaju. FEFA te obrazuje za poslove budućnosti. Ne gubi vreme. Ti si budućnost. FEFA Fakultet.